Više od 300 miliona ljudi ima neki oblik oboljenja tiroide, a polovina onih kojima štitasta žlezda pravi probleme ne zna da određene simptome imaju baš zbog nje. Kako prepoznati simptome i koji poremećaji nastaju kada štitna žlezda ne radi dobro, pitanja su za profesora Miroša Žarkovića, endokrinologa iz Kliničkog centra Srbije. I profesore, šta se dešava kada štitasta žlezda ne funkcioniše dobro u našem organizmu? Različite neprijatne stvari. E sad, šta se dešava? Znači, imate situaciju kada imamo manjak tiroidnih hormona i kada imamo višak tiroidnih hormona. Višak tiroidnih hormona dovodi do ubrzanog rada srca, ali nije samo u pitanju ubrzani rad srca. Višak tiroidnih hormona generalno ošteti mišić. Mislim, ošteti bilo koji mišić, posebno srčani mišić. Ako ne intervenišemo na vreme, doći do teškog oštećenja srca, takozvanog tirotoksičnog srca, koje se manifestuje nepravilnim srčanim radom i srčanom slabošću. Sa druge strane, višak tiroidnih hormona takođe utiče loše na mozak. Ti ljudi su hiperaktivni, da ne kažem manični, promenljivog raspoloženja, generalno se jako loše osjećaju. Dolaze do gubitka težine, poremeće menstrualnog ciklusa i tako dalje. Znači, šta god da, koji god sistem da taknete, on je oštećen. Isto tako se dešava i sa manjkom tiroidnih hormona. U početku su, i to je problem sa manjkom, nemate jasnu kliničku sliku u početku. Imate samo krajnje diskretne stvari, jedan stepen raspoloženja, onda imate blagu zaboravnost i to ne možete setiti onih uobičajenih stvari, gde ste stavili ključeve ili nešto tako. Pa onda se pad koncentracije, dok na kraju opet ne dođe do različitih teškog mišićnog oštećenja. Sećam sve to reverzibilno, ali ipak je teško. Bolove u mišićima, slabo, zatim nadutost. Ako duže vremena nemate tiroidne hormone, doći će do razvoja teških psihijatrijskih poremećaja, demencije, napokon miksedemske kome i smrti. Deluje da su simptomi prepoznatljivi, međutim, mnogi dođu kasno. Oni jesu prepoznatljivi, ali jesu neki svakodnevni problemčići koje mi imamo. Kako ipak znati kada treba otići kod lekara? Znate šta, što se hipertiroze tiče, to većina ljudi uspe da prepozna i pogodi, zato što ipak su prilično jasni simptomi. Znači, gubitak težine, nervoza, lupanje srca i tako dalje. To će svima da padne na pamet da treba proveriti štitastu žlezdu. Najveći problem je nešto što se dešava posle porođaja, to je takozvani postpartalni tiroiditis. I to u prvoj fazi imate sve znake hipertiroze. Međutim, žene su se tek porodile, imaju bebu, misle da je to sve zbog bebe i druge stvari, to se preskoči. U drugoj fazi tog postpartalnog tiroiditisa žene ulaze u tešku hipotireozu sa svim ovim znacima i opet to ne prepoznaju. I to je nešto na što mi zaista treba da mislimo. Što se tiče hipotireoze, teško je prepoznati. Znači, mi tu moramo da u stvari gledamo ljude koji imaju povećan rizik. Znači, ljude koji imaju porodičnu anamnezu, tiroidne bolesti, koji imaju druge udružene autoimune bolesti. Opet se vraćam, u trudnoći treba i u trudnoći i pre trudnoći kod žena koje planiraju trudnoću, treba proveriti tiroidnu funkciju da ne bismo kasnije imali probleme. Mnogi imaju problema sa tiroidnom žleznom, što reče moja koleginica, i onima kojima se vide žlezde i kojima se ne vidi. Zašto je to tako? Tiroidna žlezda je vrlo specifičan organ. Ja volim kažem da tiroidna žlezda živi u drugom svetu, ne na ovoj planeti. Prvo, ona i sintetiše hormone na jedan vrlo specifičan način gde se za sintezu hormona koristi jako mnogo slobodnih radikala. I ona živi u okruženju s bogatim slobodnim radikalima, što je jedno od drugo, izložena je raznoraznim spolješkim uticajima. Ona zavisi ne samo od unosa joda, koji je apsolutno kritičan, već i od selena i gvožđa. Znači, mnogi mikroelementi se nalaze sa spoljne strane. Drugo, iz određenih razloga, tiroidna žlezda je, Hashimoto tiroiditis je praktično najčešća autoimuna bolest u ljudskoj populaciji. I napokon, sve to može da dovede do određenih, sve to dovodi do određenih promjena. Znači, imate samu sklonost organizma da pravi specifične uslove u kojima žlezda radi, jer je to tako. Jednostavno tako mora. Da pazite, jod je vrlo redak element. I žlezda ga tako efikasno i dobro skuplja da bi ona mogla da napravi sve što je potrebno za organizam. Mnogi probleme sa nedostatkom joda leče orahovačom. Da li je to dobro? Ne. I to sad ću da kažem ovako. Pazite, Srbija je područje koje je suficijentno jodom. Naravno, ta suficijent je joda, znači koja ima dovoljno joda. Mi imamo dovoljno joda, možda nemamo još u trudnoći dovoljno joda, suvrnici bi trebali da uzimaju suplemente, ali generalno opšta populacija ima dovoljno joda. Kako je? To je postignuto jodiranjem soli.
Inače ga nije bilo. Sad imamo jodiranu soj, imamo dovoljno i sva soj za ljudsku i veterinarsku upotrebu bi trebalo da bude jodirana. Šta se dešava kad uzmete mnogo joda? Postoji nešto što se zove Wolff-Chaikov blok. Znači, kad vi uzmete mnogo joda odjedan put, ukoliko štitasta žlezda će prestati da radi. Jednostavno ima višak joda na zbunjene novom situacijom u kojoj se obično nalazi. I ukoliko ste zdravi, to će trajati jedno 10-15 dana i žlezda će normalno da nastavi da radi. Međutim, ako imate bolesnu štitastu žlezdu, najčešće će ona kompletno prestati da radi i to može da bude trajno. U retkim situacijama višak joda može da izazove hipertireozu, ali, kažem, najčešće je to da se žlezda kompletno blokira i stane. Dakle, treba biti oprezan. Ono što je dobro kod tih poremećaja sa viškom ili manjkom hormona, to se danas vrlo lako reguliše. To se uspešno leči. Uspešno leči. Pa reguliše. Zato što imamo manje hormone, mi imamo relativno dobru substituciju. Najbolju substituciju od svih hormonskih substitucija. To je substitucija levotiroksinom. Iako tu možemo mnogo da napredujemo. Onda vam kažem, levotiroksin je lek broj 1 po prodaji u Sjedinjenim Državama. Dakle, postoje odgovarajući lekovi. Ima tu dosta i malignih oboljenja štitaste žlezde gde se mora koristiti hirurgija. Apsolutno. Karcinom štitaste žlezde je u porastu. I to u porastu u celom svetu. Razlozi za koje su zaista razlozi, mi nismo još uvek sasvim sigurni. Jedan deo je što se pretpostavlja preterana dijagnostika. Međutim, pošto u porastu su tumore svih veličina, čak i one od čeko 4 cm, nije samo preterana dijagnostika, izgleda su tu dve stvari. Jedno je određeni faktor iz spoljne sredine, odnosno hemikalije koje se nalaze, koje tu su endokrine remetitelji. I drugo je gojaznost. Gojaznost je isto udružena sa povećenim rizikom za nastanak određenih karcinoma štitaste žlezde. Ono što nije dobro je da mi sad po prvi put imamo povećanje mortaliteta. Do sada nije bilo povećanje mortaliteta. Inače, karcinom štitaste žlezde je stvar koja se izuzetno lepo i uspešno leči. Preživljavanje karcinoma štitaste žlezde, znači koji je pacijenata koji imaju, koji je praktično nije izašao iz same štitaste žlezde, je 99,5%. Paradoksalno, to je na 5 godina. Preživljavanje opšte populacije je manje. Valjda zato što ih stalno nadziramo i gledamo šta se dešava. Vi ste juče upravo došli iz Engleske, iz Newcastle, gde je bio veliki evropski kongres posvećen samo tiroidi. Tako je. I šta novo donosite iz Engleske? Kao i uvek imaju mnogo interesantnih stvari. I to je prva stvar, pojavljaju se novi lekovi. Znate kako, u tiroidologiji praktično imate 3 ili 4 leka i svi lekovi su stariji od 50 godina. Što ne znači da je to loše. Čim neko nešto koriste 50 godina, to je se pokazalo validno. Međutim, određeni problemi, pogotovo teški neželjeni efekti, postoje. Drugo, postoje oblasti u tiroidologiji, kao što je Gravesova orbitopatija. To su, moram tako da kažem, čisto bi bilo jasno, ljudi koji imaju one izbuljene oči, bazedove bolesti. Tu praktično imamo relativno mali broj lekovi koji nisu baš pretjerano efikasni. Pokazuju se, pojavljaju se nove substance, novi lekovi koji izgleda tu mogu da pomognu. Naravno, neki su od njih tek se prikazuju, tek su novi, neki ulaze u ta predklinička istraživanja, tako da se nadamo da će za par godina nešto novo biti. Drugo, imamo dosta interesantnih epidemioloških podataka o stvarima koje nismo znali. Naprimer, da pacijenti sa Hashimotovom tiroiditisom, čak i bez i sa normalnom tiroidnom funkcijom, imaju povećanu učestalost samoubistava. To su danske registre koje su izvanredne, mislim. Tako da su to dosta interesantne stvari i saznajemo određene nove stvari u vezi, pogotovo u vezi odnosa mozga i štitaste žlezde. Možda ne direktno, ali bar indirektno. Dobro, poremećaji su česti, ali dijagnostika je relativno laka i lečenje uspešno. Lečenje je vrlo uspešno, to je jedna stvar. Sa druge strane, kad dobijete ideju da nešto nije u redu, dijagnostika je laka, uspešna i brza. Ali samo se treba setiti. Preventiva? Preventiva. Odaberite roditelje na prvom mestu, što nam ne ostaje. I sve ona pravila koja govore o normalnom i zdravom životu. Znači, isto ovo što sam rekao za jod. Imamo dobro jodiranu so, normalna ishrana, ne pravite nikakve gluposti. Drugo, nećete mnogo pogrešiti čas. Šta god da pojedete, nećete mnogo ni popraviti ni pokvariti štitastu žlezdu ako ne
kažem, krenete da pravite neke ekstreme. Ali ekstremi su loši u bilo kojoj oblasti, tako i u štitosti. Od štitosti žlezde mnogo toga zavisi u našem organizmu. Ima veliku ulogu, da li će nam se sijeti kosa, da li ćemo biti zdravi, lepi. Zato je treba redovno kontrolisati. Kada vi preporučujete i kome kontrole? Ovako, znači, u svakom slučaju, ono što bi trebalo, mada to još uvijek nije u svim preporukama, moram kažem, to je žene koje planiraju trudnoći bar jedan put u trudnoći. Osobe koje imaju udružene autoimune bolesti treba da kontrolišu trudnoću. Osobe koje imaju tiroidnu bolest u porodici treba da kontrolišu. I bar jedan put, sad zavisi šta smatrate, ali recimo oko 50. godine treba prokontrolisati funkciju, naročito kod žena. Dakle, da ne zaboravimo redovne preglede, brigu o svom zdravlju. Profesore, hvala vam što ste bili gosti jutarnjeg programa. Hvala vam.